Dobar dan svima i dobrodošli u vlog sa mojom novom kamerom. No, nova kamerice. Canon PowerShot G7X. Jedva čekala. Kamera je nešto sjajno što je došlo u moj život i... Ćao svima, dobrodošli u još jedan video. Ovoga puta radim nešto što nije baš tipično, radi se o unboxingu, ali o jednom specifičnom unboxingu. Ovoga puta ću vam predstaviti jedan novi aparat koji će od sada biti deo mojih vlogova, snimanja i svega i koji sam jedva čekala. Radi se o Canon PowerShot G7X Mark II. Ovaj aparat je fantastičan za ovu vrstu posla, znači za snimanje YouTube videa. Svi veliki blogeri imaju upravo ovaj aparat i to je ono što sam ja dugo želela, a zbog čega objasnit ću vam dalje u ovom videu. Pre nego što nastavim dalje, želim samo da vam kažem da je ovaj video sponzorisao Linking True Lenses, nevladina organizacija, na srpskom oči u oči. Oni su nevladina organizacija koja želi da pošalje neku pozitivnu poruku putem influencera ovde na Kosovu i Metohiji. Tako da još jednom želim da im se zahvalim na njihovom sponzorstvu, a vi možete dole u opisu pogledati njihov profil i videti o čemu se tu zapravo radi. Ok, ja naravno nisam mogla dočekati da snimim ovaj unboxing, jer sam se već igrala ovim aparatom i snimala, tako da ću vam pokazati kako je to sve izgledalo, ali ne mogu onako lepo upakovano, već ću vam pokazati kako to sada izgleda. Dakle, ovo je kutija aparata. Pošto sam ja sve to otpakovala, sve kesice su tu, pošto je svaki, sve što je došlo, bilo upakovano u posebnoj kesi. Naručila sam posebnu rezervnu bateriju. Ovde stiže punjač sa aparatom. Tu je dakle aparat. I uz njega mi nije stigla memorijska kartica, nego sam morala posebno da kupim memorijsku karticu. Dakle, ovde se stavlja baterija i u istom ovom delu se stavlja i memorijska kartica koju samo pritisnete i možete vratiti unutra. Isti mehanizam je i za ovu bateriju, koja ovako izađe i vratite unutra. E da, ovde još dobijete i uputstvo na različitim jezicima i ovo je garancija. Ok, dakle, evo ga, to je ovaj aparatić. Mali je i to je ono što mi se jako dopada, jer mogu da ga stavim u torbicu i da ga nosim svuda sa sobom, a da me ljudi ne gledaju kao čudo kada nosim veliki aparat. Ono što je najbitnije u vezi sa ovim aparatom je to da je ovo prava vlogging kamera. Pričala sam vam u prethodnom videu koji se tiče opreme koju ja koristim za snimanje videa. I jedan od problema sa mojom kamerom kojom sada ovo snimam je to što nema stabilizaciju slike, što ne mogu da se krećem i da snimam. Već što se tiče snimaka mogu da je koristim samo kada je na stativu i samo za neke onako umetničke snimke. A sa ovom kamerom mogu da snimam vlogove, da se krećem i to sve izgleda besprekorno i sjajno. I zato sam jedva čekala da dobijem ovu kamericu. Pa da krenemo zašto je ovaj aparat u stvari dobar i zašto sam ovaj trebala kupiti pre nego moj Nikon. Ok, sada ću vam upaliti
ovaj aparat. Ukoliko gledam dole, dole mi je ekran, tako da mogu da vidim šta se dešava na kameri. I jedna od najsjajnijih stvari koja se tiče ovog aparata jeste zapravo ovo. Mi vlogeri, jel te, kada se snimamo i kada pričamo na nekom putovanju, na nekoj destinaciji ili kada sedim i ovako pričam sa vama, recimo, kao što je to sada, jako nam je bitno da pogledamo kakav je kadar, šta se dešava u kadru, da li smo u fokusu i zato ja ovdje imam ekran za kameru na kojoj snimam. A ovdje je sve olakšano jer imam ovaj flip screen koji mogu da okrenem, da pogledam gore šta se dešava i mogu lepo da zoomiram i da odzoomiram, da selektujem, da lepo nacentriram da li sam u fokusu ili nisam i tako snimam video. Ovo je toliko olakšavajuće za mene da vi nemate pojma i jedna od stvari koju sam jedva čekala, jer sada ću vam pokazati svu ovu skalameriju ovdje. Evo pogledajte, to je ova kamera koja treba da se postavi. To su ring lightovi. To je povezivanje na kabel. Tu su razni punjači i razni kablovi i dok se sve to odradi, znači show. Zato ova kamera je nešto sjajno što je došlo u moj život i što će mi jako olakšati buduća snimanja za YouTube. A ja ću se nadalje potruditi da izbacujem što češće razna videa koja se tiču lifestyle teme. Ok, eto, to je jedna od funkcija koju obožavam na ovom aparatu i to je jedna stvar koja će mi zaista biti jako korisna. Zbog čega još ovaj aparat? Pa, on ima sve funkcije kao i ova moja profesionalna kamera DSLR. Može se podešavati ISO, može se podešavati white balance, može se podešavati shutter speed i sve što ima i jedna profesionalna kamera. Ovdje imate različite opcije koje možete upotrijebiti za podešavanje na ovom aparatu. Manual mode, auto mode, program mode, TV mode, AV mode itd. Neću sada prolaziti sve detaljno šta se nalazi na ovom aparatu, ali ukoliko želite da vam odradim neki tutorial vezano za funkcije ovog aparata, to ću rado učiniti. Ostavite mi samo dole u komentarima. Još jedna stvar koja je fantastična na ovom aparatiću je to što mu je slika onako zaista lepa. Ne mogu da kažem da ima beauty efekat kao što tu imaju recimo neke Samsung kamere. iPhone nema tu opciju, ali vam izgladi kožu koliko toliko, tako da ne izgledate onako užasno, da vam se sve pore vide. I to je ono što je sjajno kada snimate sebe ovako izbliza. Znate da taj efekat kada snimate sebe izbliza može da bude zaista poražavajući. Naročito ako sebe snimate onom prednjom kamerom na telefonu. Jer prednja kamera na telefonu izobliči facu i ukoliko je odaljite, drugačije izgleda, izgledate normalnije nego kada vam je kamera onako uperena u lice bliže. I to je ono što ja nisam mogla da snimam telefonom, a ukoliko bih želela da snimam ovakav neki sit down video sa vama, morala bih da postavim svu ovu skalameriju koju ste vi vidjeli i verujte, za to je potrebno nekih sigurno 20 do pola sata, jer treba da se postavi kamera kako treba, da se sve to kada radim sama, naravno treba mi toliko vremena, kada je tu neko da mi pomogne duplo manje vremena, ali ja u suštini snimam kada nema nikoga ovdje, da ne bi bilo nekih ometanja.
U suštini, kada budem snimala ovom kamerom, sve će to biti mnogo lakše, postavim samo na objektiv i ništa drugo mi i nije potrebno. I evo snimam vam kako to izgleda kada se snimam telefonom, odnosno kada se snimam ovom kamerom, koliko je slika drugačija preko ove kamere, a koliko, kako slika izgleda kada snimam preko telefona. Šta mislite, je li slika bolja ili nije? Kao što sam rekla, aparat je mali i ovo je jedna sjajna stvar zato što možete nositi svuda sa sobom i vlogeri, najpoznatiji vlogeri nose baš ovu kameru. Izašla je i Mark 3, ja sam gledala neke YouTube tutoriale i razlike između Mark 2 i Mark 3. Ono što je pozitivna strana Mark 3 verzije je to što ima ulaz za mikrofon, ukoliko vam je tako nešto potrebno. Neke opcije su onako za nijansu bolje, ali u suštini, čak što se tiče autofokusa, ova kamera je i dalje bolja, jer je bilo nekih problema, da li su to ispravili ili nisu. Ja u suštini nisam htjela da ulazim u cijelu priču i da rizikujem, tako da sam se odlučila da ipak uzem dvojku od ove serije. Još jedna sjajna stvar je to što ovaj ekran je zapravo touch ekran i na njemu možete sve obavljati direktno, ne morate da idete preko menija, mada su i te opcije na raspolaganju, ali ovaj ekran je super za rad jer možete direktno na njemu da radite. Kao i recimo ukoliko dođe do izlaska iz fokusa, možete kliknuti direktno na ekranu ukoliko želite da fokusirate određeni predmet. Ono što se meni posebno dopada i što je potrebno svima koji hodaju, pričaju, snimaju za neke vlogove sa putovanja i za snimanje nekih destinacija, jeste to što ima stabilizaciju slike i to se također može podešavati. Otići ćete na meni, pod brojem 4 se nalazi IS settings, postavi se na continuous mode i imate dynamic, možete podesiti, kod mene ima low i standard, videla sam da na YouTube-u kod nekih kamera ima i high, od čega to zavisi ne znam i zašto to ovdje nema, ali u suštini možete postaviti da vam bude bolja stabilizacija slike prilikom snimanja. Zoom ima, koji služi i za kretanje kroz meni ukoliko se nalazite u meniju, a u svakom slučaju možete zoomirati i odzoomirati sliku. Ukoliko želite da imate onaj efekat malo zamućene pozadine, i to je moguće sa ovom stvarčicom. Postoji u ovom podešavanju programa Portrait Mode koji možete uključiti, a možete i ručno namestiti da vam pozadina bude onako malo zamućena. Ukoliko se iole razumete u podešavanja na DSLR kamerama, isti princip rada je i ovdje, možete to sami podesiti, tako da imate onaj efekat dubine i zamućene pozadine koji je naročito dobar ukoliko se snima ovakav video. Kao što možete primijetiti, pozadina ovdje na ovom videu je trenutno zamućena. Ja snimam sa 35 mm objektivom 1.8, a ovdje je otvor blende 2.8, ako se ne varam, najveći, što ipak može da da odličnu zamućenost pozadine. Jedna sjajna stvar. Sija, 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 sija. Jedna sjajna stvar.
ovog aparata je to što ima Wi-Fi i direktno povezivanje na moj telefon. Nema više priključivanja kartice i prebacivanja na kompjuter, pa sa kompjutera na telefon sada mogu direktno iz telefona bilo gde da se povežem sa svojim telefonom i da prebacim direktno sav materijal sa aparata na telefon. Ja sam, ukoliko to niste primetili, uzbuđena da krenem da koristim ovu kameru, da istražim sve njene funkcije i mogućnosti. Od sada ćete gledati sve videe koji će biti snimljeni ovom kamerom. Ukoliko želite da vam snimim nešto detaljnije vezano za funkcije ovog aparata, molim vas ostavite to u komentaru i ja ću to uskoro uraditi kada se i sama malo podrobnije upoznam sa svim funkcijama koje ovaj aparat pruža. U svakom slučaju, nadam se da ste uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, lajkujte ga, prijavite se na moj kanal jer stiže još dosta novih videa sa lifestyle temom. Dotaći ću se i nekih Instagram tema. Ukoliko vas to zanima, ostanite na mom profilu. Vidimo se!